Gde idemo sad? Idemo malo do Borskog jezera ponovo. Da, ponovno. Samo putujemo. Da li smo Durmitor, da li smo Borsko jezero, ali danas evo ga ponovo Borsko. Borsko jezero, da vidimo našeg dragog kolegu Cakića. Deki, meni se mnogo dopada na Borskom jezeru jer je ono zaista pravi biser, ali sam za kraj ostavio ono što je meni najlepše. Ovo se nalazi otprilike 300 metara možda od samog jezera. Ovo je kuća Borskog vajara Milorada Antića, koji je ovde u celom kraju poznat po nadimku Pirke, pa ćemo ga i mi tako oslovljavati. Gospodine Pirke, dobar dan. Ovo je čudo jedno. Vi imate izložbu ovih vajarskih radova, praktično sve u drvetu. Koliko ovde ima ovih eksponata? Dobar dan, drago mi je što se obraćam vašoj televiziji i gledalcima vaše televizije. Ova izložba postoji već 10 godina. Ovo je jedna najbolja postavka trenutno za vaš dolazak. Nalazi se 300 metara od Borskog jezera. Ja sam ovu izložbu postavio sebe radi. Međutim, kad već uživam ja u toj izložbi, zašto ne bi i posetioci uživali u njoj? Pa sam tako tu izložbu i otvorio za posetioce. Koliko radova ovde sad ima? Trenutno ovde imamo 55 skulptura, drvo, kamen i bronze. Kako se zove izložba? Izložba se kaže Portreti života. Portreti života. Ko su karakteri koji su ovde predstavljeni? Ovde imamo portrete iz monaškog života, portrete iz savremenog života, portrete iz istorijskog života i iz naučnih nekih ličnosti. Rekli ste mi da imate i moderne neke likove, neku silikonku, tako ste nazvali. Ja malo pre sam rekao da stvaram i portrete iz savremenog života. Imam, na primjer, portret folk zvezde, portret tetovirani, pa onda gilipter, silikonka, onda imam portret. Faktički, portreti koji danas figuriraju u ovom savremenom životu, koji ja na neki način drugačije gledam. Gledam da je to počinje da bude dekadencija života. Kaže moj stajling, a ja kažem nije. Ja sam se obukao specijalno za vašu izložbu, a ne. Dobro, a ovo što ovde vidimo nije vaš celokupan opus, ili tako? Ja imam radova koje ste ostavili u jednom legatu. Ja imam preko 300 urađenih skulptura, dva legata, 51 legat u Pirotskom muzeju Ponišavlja, 50 skulptura drvo, kamen i bronza, a 40 skulptura isto tako legat bronza, terakota i drvo ostavio sam muzeju Bakar u Boru. U Boru. Ova kuća je interesantna ne samo po ovoj postavci, već i po tome što ste sve ovo napravili sami. Dakle, sve ovo što vidimo, ove kamene stepenice, sve ste sami svojim rukama napravili, je li tako? Tačno, ja sam i projekat sam napravio. Pre nego što sam krenuo da gradim vikendicu, ja sam naučio da varim i napravio sam ono na tamo vrata. Kasnije, kad je počelo da se zida, ta vrata su ugrađena. Faktički, ja sam 70% vikendice izgradio od starog otpadnog materijala, ali vidite da ne liči to na otpad. Ugradio sam negde 60 tona kamen, iskopao sam preko 200 kubika zemlje. Do vrha gore je 40 metara su stepenice u kamenu. Stepenište je na neki poseban način radito koji sam ja radio, ne klasično pod raznim nekim propisima. Ja sam to radio na jedan svoj umetnički način. Za vas kažu da ste jedan od najboljih ribolovaca na Borskom jezeru. Moram zbog toga da vas pitam nešto ne u vezi s ribolovom. Je li tačno da u Borskom jezeru postoji čudovište? Pa u Borskom jezeru kažu da postoji neki som. A sad ja mogu da vam kažem, pre dva dana, preko puta, evo moj vikend, jezeru, valjda je ulovljen som. Osoba koja je ulovila taj som, video sam, ja svojim očima sam video da je vuko čamac 20 minuta levo. On se je drao jednostavno. Štap mu ulazi u vodu, ovo ono, i na kraju nije uspeo da ga izvuče. To je živa istina. Možda je to taj som. Moguće da je taj som. Gospodine Pirke, mnogo vam hvala na vremenu koje ste nam posvetili, na ovom što ste nam pokazali. Hvala što ste došli i na neki način uveličali ovo Borsko jezero i kulturu Borskog kraja. Hvala vam najlepše, Deki. Hvala i tebi na pažnji i toliko za danas sa Borskog jezera.
Vidi, sad ću Cagića da kritikujem. Što? Što sam samo tebi obraća. Pa, zato što zna da ja volim somove. Zato što ga ti voziš kući i ja sam sad ovde... Da, između ostalog i to. A s druge strane, vidiš da je obratio pažnju na skulpturu. Vidiš, silikonska skulptura. Da. I tu, tačno gleda ono što ja bih gledao, znaš, tako da... E, vrlo mi je simpatičan ovaj domaćin, gospodine, ja mi ga pozdravim i drago mi je da je bio na našoj televiziji, kao što sam rekao. Pa ne samo što putujemo, nego upoznajemo divne ljude na tim našim putovanjima. Jeste, evo i lagano ali sigurno mi privodimo u kraju ovo naše današnje druženje. Ovo nedeljno druženje. Tako je, vidimo se u ponedeljak, tačno u 13 sati, do tada ostanite dalje uz našu televiziju. Prijetno. Uz prvo. Doviđenja.